Hoće za njega može. Hoće, ali mogla. Ja, brate, pa če? Znači, bio ih 9, eto da se trči. Evo ti. A bilo bi 6 na nisu. Ajde, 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 ajde! Devojka, garant! Ajde! Hvataj ga za noge! Sad ja za ovu drugu. Ajde, ja izgubim. Evo što napad. Ajmo! Ponov treći. Vasilije snimio. Sad će. Snimik, ajde. Ajde! Ja Vrlo se vola ni bojimo. Oje, ne! Druga mazda. Jebem ti Bože. Baba, ne ostali boj. Aj ponovo. Moram će poraviti. Hoće da se Aj svakoga upao i sad je treći. Ipak možem, ipak pored svih onih. Naše, sad. Četvrnici pored